Doskorašnji direktor Bezbednosno-informativne agencije Aleksandar Vulin, koji za sebe kaže da je zagovornik takozvanog srpskog sveta, ponovo je u centru pažnje. Ovoga puta jer ga je direktor Federalne bezbednosne službe Rusije odlikovao ordenom za izuzetan profesionalizam i doprinos saradnji srpske i ruske službe. Pa poruka je jako loša, jer Ruska federacija želi da pošalje poruku da i dalje računa na Vulina i da preko njega može da realizuje njene interese i u krajnjoj liniji može da destabilizuje ovde situaciju, i to je zaista jako sporna odluka, posebno ako uzmemo u obzir i činjenicu da je Rusija praktično u jednom velikom sukobu sa Zapadom. Srbija šalje poruku da ona jeste zapravo mala Rusija, da jeste eksponent ruskih interesa na Balkanu i da ona sutra može da bude destabilizujući faktor, što sve značajno pogoršava spoljnopolitički položaj Srbije. Tokom političke karijere Aleksandar Vulin je bio direktor vladine Kancelarije za Kosovo i Metohiju, ministar odbrane, ministar unutrašnjih poslova, pa prvi čovek srpske tajne službe. U novembru prošle godine podneo je ostavku na tu funkciju nakon što mu je Američko ministarstvo financija uvelo sankcije zbog navodne umešanosti u međunarodni organizovani kriminal, ali i zbog veza sa Rusijom. Kako je tada rekao, ostavku podnosi jer nema pravo da žrtvuje Srbiju zbog opstanka na funkciji. Iako više nije na čelu BIA, javno priznaje da njegove odluke važe i posle ostavke, poput odluka o hapšenju predsednika van parlamentarne stranke i zabrane ulaska u zemlju jednoj pevačici. To je sistem vladanja Srpske napredne stranke. Nije bitno ko obavlja formalno neku funkciju, nego koliko ko u tom sistemu ima poverenja kod Aleksandra Vučića, i upravo taj neformalni način vladanja i upravljanja državom je dominantan, i zato je i ovo moguće. Nije zapravo moguće da neka odluka važi, posebno ne ukoliko se to delo desilo tek naknadno i kasnije. Iz vlade Srbije ne odgovaraju na pitanje insajdera kako se u vladi tumači činjenica da je direktor jedne strane bezbednosne službe odlikovao doskorašnjeg direktora Srpske službe bezbednosti. Ostalo je bez odgovora i pitanje šta to znači za bezbednosnu, ali i spoljnu politiku Srbije. Ne reaguje izvršna vlast, ali se oglašava opozicija. Pozivaju nadležne da se ograde od ordena uz ocenu da je time stavljena tačka na sumnju da je takozvana vojna neutralnost zapravo samo paravan za meki uticaj Rusije na ovim prostorima. Stižu i pozivi da se u najkraćem roku formira anketni odbor u Skupštini Srbije da bi se, kako se navodi, utvrdilo čime je Aleksandar Vulin zadužio režim Vladimira Putina da dobije najviši orden Ruske tajne službe.